Reč je o trećem kolu regionalne lige Vojvodine, koje smo mi domaćini, gde očekujemo da bude negde oko 15-20 klubova. Mislim da, pošto imamo specifičan način uparivanja, očekujemo negde između 15-20 borbi. I trebalo bi dve borbe iz prethodnog prvenstva Vojvodine da se održe finalne borbe, koje nisu stigli tamo zbog prevelikog broja učesnika. Tako da očekuje se jako lep događaj. I da objasnim malo, mi smo predložili 7 takmičara. Šta znači predložili? Vojvođanski savez uparuje svoje takmičare. Recimo, imam informaciju da je prijavljeno oko 100 takmičara, a bit će recimo samo 15 ili 20 borbi. Za razliku od drugih saveza, Beograda, Šumadije i Istočne Srbije, neko dovede sve takmičare i na taj dan se uparuje. I neretko bude da dovede 10-15 takmičara, a upare samo jednog ili dvojicu. Nemaju protivnike. Prevoz, hrana, šta će sa time? Jednostavno, Vojvođanski savez mislim da je malo iznad drugih. Tačno se zna ko dolazi i ko se sigurno bori, tako da se smanjuju i troškovi. Očekujemo danas da bude uparivanje, da se zna koliko će biti tačno borbi. Događaj počinje u 14 časova u sportskoj hali u Šidu. Mi smo spremni u sve ove epidemiološke mere, tako da nismo se do sada osramotili, nećemo ni ovaj put.